Nova godina samo što nije, pa evo i nekoliko običaja iz drugih delova sveta koji vam mogu doneti sreću u novoj godini. Prva čudna tradicija je spaljivanje strašila. Naime, u Ekvadoru postoji običaj da se tačno ponoć kada otpočne nova godina zapali strašilo napunjeno papirom. Ovi ljudi veruju da će vatra proterati sve zle sile i druge loše stvari koje su se dogodile u prethodnoj godini i da će tako nova godina biti mnogo bolja. Osim strašila, običaj je da se spaljuju i fotografije ili lutke sa likovima političara, poznatih ličnosti, ali i drugih ljudi sa ciljem da se spreči ponavljanje svih loših događaja. Ova tradicija je nastala davne 1895. godine, kada je vladala epidemija žute groznice, pa su ljudi spaljivali garderobu. Danas je ovo veoma veseo događaj. U Filipinima postoji verovanje da se u novogodišnjoj noći mora jesti okruglo voće i povrće. Tačnije, potrebno je pojesti 12 sitnijih voćkica ili barem zagristi svaku pomalo, kako biste u novoj godini bili bogati i uspešni. Po ovoj tradiciji okrugla hrana predstavlja zlatne kovanice. Još jedna zanimljivost je da se dan pre i posle doručka nikako ne jede piletina jer će to doneti siromaštvo i bedu zato što kokoška celog života kljuca po zemlji. Kod njih takođe postoji i verovanje da devojke u novogodišnjoj noći treba da nose tačkaste majice ili haljine kako bi imale dobru narednu godinu. Na trećem mestu imamo jedan vrlo zanimljiv običaj u Danskoj, a to je da prijateljima pocepate tanjir ispred vrata. Što je gomila pocepanih tanjira veća, to znači da imate više prijatelja i da ćete u novoj godini imati više sreće. Ukoliko volite grožđe, definitivno se zaputite u Španiju. Tamo je tradicija da se u ponoć pojede 12 zrna grožđa. I dok celi svet gleda vatromet, Španci jedu grožđe. Tradicija je nastala negde oko 1900. jer su se vinari dosetili kako da prodaju više grožđa, a 12 zrna simbolizuje uspeh u narednih 12 meseci. U nekim zemljama Južne Amerike postoji verovanje da donji veš može itekako da utiče na vašu sreću. Ukoliko novu godinu dočekate u crvenom vešu, to će vam doneti ljubav. Ukoliko je dočekate u žutom, bit ćete bogati. A ukoliko samo želite mir i spokoj, onda je najbolje da odaberete belu boju. Sličan običaj postoji i u Turskoj gde se kao poklon daje crveni veš koji simbolizuje sreću i uspešnu novu godinu. Na samom kraju želim da vam se zahvalim što pratite naš rad i da vam poželim sve najlepše u novoj godini.